Čekanje. Marijana Kumbar Selma. Rekli su mi, sve dolazi onda kada prestanemo čekati. I vozovi i ljudi. Nisam im verovala, čekala sam. Kao kišni april koji čeka proleće. Nisam brojala ni dane ni godine. Brojala sam zvezde i oblake. Nisam želela biti poput njih. Moj svet nosila sam u očima. U njemu sam čekanje učila. Rekli su mi, čekati je kao češljanje na vetar. Oni koji dolaze, doći će i bez čekanja. Nisu me razumeli. Ne čekam samo ja. To večnost u meni čeka. U meni su ceste i mostovi, putokazi i vrata srca. Sa mnom i nebo čeka i dva prozora sa pogledom na nadu. Sa mnom su tišine i utehe i ruke za zagrljaj raširene.